Dobro veče. Očekuje nas luda noć. Bukvalno, znači, glumce Vojne akademije koje obožavate, gledate seriju, gledate njih. Evropski šampioni odbojkaši Srbije, tek što su sleteli, pa sinoć doček na balkonu ispred Skupštine grada, tu su studiju, ući će oni vrlo brzo. Vi ste valjda kraj malih ekrana, ako niste, onda se o džabe priče. Ma valjda neko jeste. Da, kako bi ja sad trebao se predstaviti reći, ja sam pukovnik Amidžić. Gospodine pukovniče, prvo namestite tu kapu. Zašto ćuti? Je li ovo tvoja kapa? Jeste. Kako bi ti ono kao... Izvolite, gospodine kapetane. Izvolite, gospodine kapetane. Pa kako se ono predstavio to kao u filmu? Sad gledalci koji nemaju pojma ko si ti dok ne staviš kapu, ima i toga. Pa ima i toga. Ima i toga, da. A evo ga je. Ko je moj, desi, ćao. Da, ta prati ovo kao moćni, grandiozni početak, ali gledaj ovu krupnu, da. Ja bih je gledao, ali niko nije prevo tamo. Evo, ovo se ribuje. Ne možete da prevode ovu krupnu. Ne, to je jasno. Bravo. A moram, sedim, ne može, ništa, odustajem. Bože, svašta, a Ivan vidi što, Ivan je specijalna jedinica. Znaš šta, ja ova kapa koju sam imao, šapka koju, ovo nije šapka, kako se ovo zove Boki? Beretka koju sam imao u prvoj sezoni, zalepili su me sminkiri. Pa si spavao na njoj dugo. Ja više ništa, ja sam se ulog igra s ovom kapom, razumeš, zato što se zalepila za glavu. Jer kad skinem, vidi se ova štrafta ovde. E, si vidi štrafta? Pa ne vidiš. Ne vidiš, tako ti je prizura, lepo izgledaš, lepo se oblačiš. Ne, ne, ja mislim, HD smo, ne. Nema, to je HD, high definition, ludilo. Čestitam i Crvenoj zvezdi na pobedi, pobedilo im Pijako sa 3-1. Partizan u košarci. Partizan u košarci, normalno, dobro, ovde su podeljene te navijačke opcije, ali ćemo. I dve divne dame, Nina Janković i Dragana Dabović. Mora neko i da bude normalan. Da, ja stvarno sam se jedno prepoznao bez tih uniformi, ali Nina, ta haljina, taj dezen, to prosto pleniš. Hvala ti, znam, tako se osjećam. Da, da. Jel teško biti majkom, kad smo se videli poslednji put, udala si se, dobila dete, koji dalje dojiš, to sam saznao, a uspevaš i tako zahtevne uloge da spremiš. Tako da, kako je biti majka? Pa fenomenalno. Preporučila bih i tebi da si izprobaš. Da budeš majka. Naravno. Ja sam tajka, bit ću majka. Majka šestoro dece, vidiš? Da, to da. Ok, i Dragana isto majka. Tako je. Neću o tome, ali neću o tome. Dobiš. Sada kažu svi gledalci, moji će deriti večeras karti neke poklone vezane za film. Kakav je film Vojna akademija 5? Prelep. Čini mi se najbolje do sada. Eto, to je nekako ukratko. A jel smiješ drugačije, kažeš? Ne, to zaista mislim. Imate više dela od Policijske akademije, vidjet ćete večera sekcijne inserte. Ali dobro, Nina, kako si ti snašla? Mislim, mi što smo iz Šarca znamo da si ti sjajno pucala iz pištolja još od malih nogu. Tako je, da. Tako je da si na poligonu, na vašarima skidala medeviće, na poligonu radila kolut, premet. I jako si dobro mogla da se kamuflira, što je dokaz ova haljina večera. Živa istina, živa istina. Jel ti bilo teško, ti sad upala u peti deo? Ja sam upala i to kao major. Više čin od svih njih. To je lako, zato što je ona iz Majura. Onda bi bila major. Major, onda bi bila major. Major, da. Pa da ima to u Šapcu, stari idu dva Šapča i ne Majurac. Dva čoveka i Majurac, to je bilo pre, pardon. Da, mi smo... Ona nije pažljivo čitala ugovor kad su ju ponudili. Znači, ona je pročitala major, aha, moja uloga. I ona pristala. Tek je posle shvatila da ona stvari major. Vi ste parovi u filmu. Ne znam koga pokazati, nego smo zbunili sad sve. A možda i jesmo, možda smo... Boki i Nina, i Ivan i Dragan. Tako je. I ovaj... Pitaj. Ajde, kako je to biti? Jel isprobavate scene? Pošto se često ljubite. Čuo sam, vi kad ne znam šta radite u sceni, vi se ljubite. Pa da, prazan hod kad je. Ja uvek to predložim, pazi. Uvek predložim da ako nešto ne funkcioniš u sceni, ajde se ljubim. Ali mi redko kad proći. Zato je dobro biti glumac. Više, ja sad to da kažem u emisiji, bilo bih baš glupo. Da, bilo bi. Mislim, bilo bi ti glupo kad dođeš kuće. Bilo bi ti glupo kad dođeš kuće. Ne vjerujem da je baš odmah išao kuće, ali zamisli kao to. Nemamo šta da te pita, možemo da se ljubimo. Probaj, otko znaš. Evo, probaj sad. Ne mogu sad. Dođi, Ivane, te nešto pita. E, o čemu se radi u filmu? Na šta, razvija se priča koju smo započeli pre 8 godina. Svašta novo se dešava, dolaze neki novi ljudi, novi kadeti, novi oficiri i jako zanimljivo. Klisura vodi rat sam sa samim sobom i svašta nešto... Protiv mene. Stošić vodi rat protiv majora
Iz Majura? Kakav rat? Iz Majura. Pa, psihološki, pošto je ona psiholog. Vojni. Vojni psiholog. Znači, vojni rat protiv vojnog psihologa. Top. Može se videti. Da, ne, ovo zaplet baš miriša. Imate, znači, unutrašnje sukobe, jer se borite protiv spoljašnjeg zajedničkog neprijatelja ili ne u ovom delu? U ovom delu. U ovom delu ne. Ne. Ok, hoćete organizovati šesti deo da s Bugarima rat neki napred. Pa ovdje pa šta, oni su sad najbliži uvijek. Realno s Bugarima uvijek možemo rati. Da. A nismo dugo. Prošlo 100 godina od rata. Ovo je sve ostalo sveže. Šta je stara, evo prva sponzore, pa ću nastaviti malo zbiljnije. Dolazite mi od Bojkaši, ljudi, budite uz nas večeras. Online smo, pitajte, bit će poklona, bit će svega. Tijana, dobroveče tebi, dobro nam došla. Bolje ste naši. Krenemo sa našim dragim sponzorima, sve ih je više i više iz emisije u emisiju. Naš studio, Boki, ja mislim, pohvalio studio, nadam se da vam se sviđa. Da, S-Sistem je zadužen za svaki deo ovde u studiju, pa posjeti njihov Instagram profil i vidite gde se to nalaze u srcu našeg grada. Tu je i Nota restoran u srcu grada takođe. Spremili su vam divne stvari iz tradicionalne kuhinje, pa ih posjetite. Meni ovo vidi pakovanje, lepo. Tamo i Tribunova rakija je kod njih, tako da je sve ono nacionalno, internacionalno i sjajno. Tako je, najbolje sa juga, to već svi znaju, čak svi do Kine stigli. Tu je i nešto, zdravo, bravo. Najviše vole tu Tribunovu rakiju. Mlekara UB Dr. Milk, mislim da imate šolje tu ispred, a i mleku ukoliko popijete te gadosti koje smo vam spremili. Naravno, Dr. Milk znači leči sve, bukvalno popiješ, tako da koliko je mleko važno, naravno znaju Dragana i Nina, a i mi se malo sećamo. A tu je i Galenika, Pantera, koji ognje koristi za sve, od ogrbanih kolena do lica. U, Pantenol krema, ljudi, bukvalno za sve. Ja si brio, žurio. Svo smo završili, sad je zima. Pantenol, sebe, bukvalo, sve što si imao od kozmetike, možda baciš sve, i kozmetika, i nega, i problem, i bilo što ispucalo usta, te to vaš, tako, bukvalo, kad ne znaš šta. Depresija. Pa, to još nisam probao, ako možda na glavu namažeš, bude ti bolje. Porasta ti kozmetika. Pa ne znam baš sad to, ne bih išao. A tu ispred imaš neki telefon. A i lepo je, malo sam lizno bio. Tu ispred ti je neki telefon koji možda možeš da razliš. E, ljudi, ome svi pitaju šta je. Dakle, za vas sve dobit ćete vouchere, Mobile Outfitters i na Ušću. Sva mladi danas bitnije imati telefon nego leba da jedeš, to je prirodna stvar. Tako da, ali onda svi čuvamo telefone i ovo ti je... Mogu probam, moram. Evo ti, ajmo vojsko. Čekaj, prvo ja. Znači, evo gde je moji prsti, ovdje, ajde. Vidiš? Znači štiti telefon. Ne, znaš ti mi žao, ajde ti. Evo ti. Što i sam pištolj. Ajde, uzmi sam, nemoj, povredit ćeš ga. Znači, svi je pitaju, Mobile Outfitters i zaštita full, ono, baš svetska licenca. Ok, besta, zvezde je pobedila možda... Samo kažem, možda ovo nije za ako 300 ljudi udari nečim u redu. Jede, jede, otporno je. Ili udariš? Možda, ili. A ona pukne ekran ispod. Otporno je. Ne može pukne stvarno, znači može tank da pređe preko toga. Dobro. Doktor koji rešio tebi da promeni lični opis. E, to, kaj vam bude trebalo za novu ulogu, zaista, Jazan Consultancy... Srčak, ja sam doktor iz Turske i otvorio ovdje konsultacije. Čovjek od koga idu masovno ljudi iz širom sveta, naročito sa Balkana. Treba ti nešto za novu ulogu da promiješ lični opis, možda odeš kod njega. Meni ješ kako dao rješenje za nos i to. Da, da, vidim baš si drugačije. Jel ti izgleda malo drugačije? Pa to je zato što me za večeras ovako napravi. Uživo operacije. Vidjeli sljedeći utorek. Ajde. Vidjećeš. I Irkom 3-1, ako si rešio nešto da pomogneš u studiju da se oboji, 3-1, tako je. Šta je to? Irkom, to je ono, 3-1, ja sam mnogo kilo general za kuće poslala, ne ono, kad treba nešto da ofarbaš za metal, na primjer, ili drvo. U to meni treba. Ne mora opravo da dereš rđu, pa da ne znam nečim prema... Sve odjedno. Samo, brate, uzmeš ovo i završiš stvar. Top. Top. 3-1 nije kapa, ali to je to farba. Znači, ko što ono, za kapu, ovo je isto za farbu. Znači, kad nešto ne valja, direkt i pljus. Samo da u kućeni ne pomisli da je kafa, ona 3-1. Ne, ne, baš ipak piše Irkom da farba, ne pije se, farba se. Tako da. Top. To je to. Sloga. Možemo da krenemo sa igricama. O, pa odmah prva igra, odmah. To naši gledalci vole. Dakle, prva igra je odgovara ili ogovara i ti jedan postoja pitanja. Znači, ja znam, vi glumci ste uvek kao svi kao okej, ali... Ako ne smete da odgovorite na pitanje, vi ste uvijek fini, ozbiljni, završili ste fakultet. Svi završili fakultet ovdje. Jes, da. Onda možemo nastaviti razgovor. Čekaj, ako ne znamo... Dobro, nije Boki, ali nema veze, nećemo... Ako ne smiješ da odgovoriš, moraš da ogovaraš nekog kolegu. Tako je. Ajde, bre. 15 sekundi. Opa. Krećemo od Boki. E, pa što ja? Pa. Ogovari, brate. Tako mi smo koleginice. A i najčešće si ovdje. Poređaj sljedeće glumce od manje simpatičnog ka najsimpatičnijem.
Miloš Biković, Andrija Milošević. Od lošije glumca ka bolje. Tako je. Ivan Mihajlović, Milan Vasić i Kalinić. Znači, čekaj. Ivan, najnesimpatičniji Ivan, dalje? Vasić, Kalinić, Biković i Andrija Milošević. Dobro, onda idemo. Ivan, Andrija, Miloš, Kalinić, Biković. Ili sam nekog zaboravio? Vasić. Vasić! Vasić! Mihajlović! Ja ti kažem da govoraš. Ne znam da ponovim, brate, ali... To je to. Top, bravo. Dobar si bio, okej. Ajmo dalje. Evo, stigli smo da kažem, momci, par minuta se strpite, upadate ovdje. Ovo je uživa emisija, nemojte vas čudi ništa, mi se ovdje. Idemo dalje. Ivane, krećemo. Kaži. Pored tebe su tvoje dve koleginice. Dobro. Koja od njih dve više zadovoljava tvoje estetske standarde? Opa. Nina ili Dragana? Opa. Pritom mu je Nina kuma. Ili ogovaraj. Pa pazi, ovej... Ili ogovaraj. Pa reci. Ogovaraj. Pa pazi, ovej, bio bi incest kad bi rekao Nina, tako da daca. Ne! Aplauz! Pošto sam majka! Znaš ti, kao ona je majka, ona je u stvari vežbala mačinstvo na meni. Da, da, da. Tačno, kako? Čekaj, meni jako interesuje kada se to primenjeno vežba. Kako? Prevaspitanje, pa prevaspitanje. Ja ne veram. On je lepo vaspitan, ali... Da. Uvijek može bolje. Dobro. Pucaj. Dragana, navedi ime osobe iz javnog života koja te nervira baš. A to Dragana? Draganu. A to mene? Za Draganu, da. Buba Jala, Buba Koreli. E, to dve smo dobro. To su dve osobe si dobro. Ne mogu to, rekla sam ti to, stvarno ne mogu. Eto, to me nervira, ta muzika, sve to ništa ne razumem što pevaju, to me... A volim muziku mnogo i onda me šta mi gledaš tako? Morala sam da povijem. Nisi još ih imao odgovor. Ne, nisam čio. Znači, ne voliš Bubu zato što... Zato što ga ne razumem šta peva. A ne volim da ne razumem. Znači, tekstovi su isto. Tekstovi su isto. Okej. Dobra, ajde. Okej. Nina. Ja, šta? U karijeri si imala par scena seksa. Sa kojim kolegom su ti omiljene? Su mi omiljene? Ili najlakše nekako je snimljeno? Na film. Sa Bokije. Nema, niste ni imali scenu. Jesmo. Šta? Nismo imali. Dođi sutra u pola devet da vidiš. Ili ima to u filmu? Ima u filmu. Ima. Dođi sutra u pola devet. A se nešto vidi ili ne? Ne, vidi se. Pa mislim, dobro. Kako je to scena onda? Pa scena je. Dobro, okej. Sad ne mora sve da se vidi. Ima kao što se ne dobro. U suštini ja sam imala jednu scenu seksa. Samo. U Montevideo? Ne, tu nisam imala. Tu sam se samo skinula. Dobro, okej. Ali nisam imala, ja sam samo jednom imala scenu. On je sve ostalo zamislio. Ne, to si bila na bilijarskom stolu nešto. Ma nije to scena. Ma nije to neki drugi film. Kako mali Đokica zamišlja seks, to je bilo na bilijarskom stolu. Skoro to ima neku simboliku. A ti imaš i deti. Da, ja sam mislio, ne, ništa, neću dalje. Ok, idemo drugi. Idemo kontra šot. Ali neće to tako. Pa vidi. Ajde. Ajde, šta ću da krenim? Ovdje imate svako po papir, idemo redom. Ajde, Boki, evo. Ja sam dobio Coca-Cola, ovo je neko dobio. Nije to Coca-Cola, Boki, to je drugo. Ovo je tvoj papir. Daj odgovor, a ne čite pitanje još uvijek. Pitanje ne čitaš naglas, samo daš odgovor, pa ako smiješ, pročitaš pitanje. Ušto je ovo grozno, brate. Sve je grozno, baš. Ali tu je mleko. To ne znam, nekad svekla s alkoholom. Odgovor je... Daj. Znači, teško. Mnogo. Pa više od, manje od. Sto plus. Sto plus. Hoćeš da pročitaš pitanje? A pitanje je... Pa, gospodine, to! To na eks treba. Vidiš, možeš malo liz. Uzmi mleko. Ajde, hoćeš malo mleka, doktor Milko, ozbiljno, da se očistiš. Nemoj da čistite studio. Dobro, okej, ajde. Ali rešava, bez problema. Ko je sledeća? Ajmo, Dragana. Ovo je pakao, majke. Prvo moram da pomirišem šta si mi izbućkao. Sutra nam je premijera i ozbiljno imam problem šta ćemo... Pa ja neću doći. Ovo je moje gore. Evo, pomiriš. Znači, ne čitaš pitanje. Bobci, vas ne čeka ovo. Mi imamo spolagarnu priču, da. Zašto mi je fair? Ne, sad će čekaj da uđe ljudi polako. Da oni tamo da popiju do koji uđe. Au, kako je. U, kako smo te ukanjali. Dragan, znate koliko ja mrzim da ugovaram i onda mi sve tako postavljate. Pa ne moraš da kažeš. Ne, moraš. Ne, da kažem. Kako ja da kažem?
Ne želim da pobijem. Čekaj. Evo. Kao, sve pitanje je kao koren iz 9. Kao jedno te čekaj. Pazi, jako je teško pitanje, ali nek da odgovor, ne moram počitati pitanje, u tome poenta. Daj odgovor, samo daj odgovor. 7 boja sam promenila. Znači, niko ne zna pitanje. Samo kaži. Dobro, popiću ovo, Sofija Rajević. Evo pijem. Ne moraš sve. Sofija, popisamo ti gornji soli. Da ja ću sad da vidim. Ulja, to je ulja. Čekaj da... Čekaj, ne moraš sve, nemoj sve. Ne moraš sve, niko ti nije rekao. Ajde, ne moraš sve. Ajde. Ovo je ulje. Ovo gore je bilo ulje, to je fizika... Mleka malo, doktor Mijan. Da, mene čeka urino kultura. O, jeste, od narandžastog irvasa, vidiš kakve. Čekaj da čujemo, Nina je odgovor je... Grozno. Pa njeno pitanje, Boga mi nije. Vidite, mnogo su teške pitanje. Nikola Jovanović. Za malo. Mora sve što kažem. Nema izmišljanja imena. Nema izmišljanja. Radoje Petrović, kao šta? Nikola Jovanović je ko? Pa jebote. Prošlo je danas. Okej, nemoj vidjeti. Okej. Ne. A nije ni popila. Nikola Jovanović. U redu je. Nikola Jovanović. Ne pitajte. Neću početi pitanje glasno. A, dobro, okej. Ivane, izvoli. A što ja to kao... Si popila? Čekaj, popi, devojka. Nemoj da varamo ovdje studiju. Dovoljno. Ivane, ne znam. Znači, daješ odgovor. Naučio si pravila. Kako studio, znači ta. Odgovor je? Da. Ti si super. Ajde, urino kulture. Ne, bo da odgovor, pa pitanje... Ajde, šta ti je, Ivane, pa to je bar laž. Ne mogu da odlučim. Jel neka neko pročita pitanje? Da. Ja ne pomognem, si. Nemoj, brate, uzmi ti ovo, verujem. Ivane, samo mi. Odgovor daj, pa ćemo da pitanje idemo. Tamara Dragičević. Okej, jel ćeš pročitati pitanje ili popiti ovo? A moraš. Ne, to pomirišem, brate. Brate. Au, matori, stani. Pročiti ti moje pitanje, ajde. Da pročitam. Pa pročitaj, jel dozvolio? Pa ništa, da. Sa kojom domaćom glumicom bi najradije snimao scene seksa? Jer zna ona to? Evo sad zna. Pa evo sad. Sad zna. Bravo, veliki aplauz. Ovo je dobar odgovor bio. Ej, da bi pojačali, molim vas veliki aplauz za šampione Evrope. Digam mi se kantovat. Znači, viši si u prirodi. Čestita, hvala što ste došli. Dobro večer, dobrodošli. Bravo. Bravo. Pridružit će nam se još momaka. Ej, Uroš, sedi, izvoli. Bato, sedi, imate po mikrofon. Ej, samo mikrofon, molim te. Dajmo mikrofon, Ivane, da se čepost ćemo u ubicu staviti. Doneli smo ti poklon, doduše nepotpisan, ali od srca. E, hvala. Pa što niste potpisali? Mrzano vas i lemati njebisku. Nije, nego smo u haosu zadnjih 36 sati, niko nije spavao, tako da... Au, brat. Ne, ajde, ja ću ti se potpisat sad, ko da je bitno. Znači, stvarno, momci, šta da vam kažem, sve čestitke, pokidali ste. Ja nisam verao, majke, kad je bilo ono s Ukrajinom, iznervirao sam se jako, pa sam mislio da će Francuzi da nas dobiju posle prvog seta, kad... Kad ono... Kad u čemu je fora? Čekaj, otkrite nam jednu tajnu, izvini. Otkrite nam tajnu, šta je bilo ovo sa Slovencima na kraju kroz mrežu? Da. Ma nije, mi smo se tu izglupirali zato što imali smo već dobijen taj set, dobijeno Evropsko prvenstvo i sve.
I onda male čarke na mreži tu, mi smo skočili, oni su prišli. Bila je frka. To je I onda posle odbojka nije sports kontakt. Izvini, molim te. Ali sada, je li mogla dođe do frke? A šta je bila frka? Ma jo, nije mogla da dođe, batu, neko pogleda loše. Pa onda on skočio. A kad neko batu pogleda loše? Jednostavno, ekipa tako funkcioniše. Svi su odgledali da me zaštite. A ko te pogleda loše? Šta je htio? Mali batu, ja sam, ne može sam. Da, bili smo pri kraju, 23 recimo, 15 za nas. Napravio sam grešku, pogledali smo fazonu. Gde si krenuo, ne znam. A vodili su mnogo, ja se znervirao u tom trenutku. A gube 10 razlike. I došlo do moje reakcije, mogu reći pretjerano, s obzirom da odbojka je malo drugačija od drugih sportova i eto, te čarke možda nisu bile prelepe scene, ali najbitnije smo ubedili da smo na kraju uspeli da dosimo Eurotitul. Ma da, brate, ne, ali vidi, misli da, ja sam se isto uplašio, sad samo malo digresije, pa ćemo lagano pričati o svemu. Slovenci osvojiše prvi set. A znaš kako je bilo u košarkaškom finalu na evropskom prvenstvu? I nije mi bilo sve. I onda, brate, šta se dogodi pa vi onako u drugi set, kod neka druga ekipa, ozbiljna razlika je bila po setovima, ako se ne varam. Šta se to desi? Jel vi igrate isto ili ne znam? Pustili su ih na početku. Pa protiv Francuske je bilo, Francuzi su favoriti, tako da mi smo ušli lagano u meč. Mislim šta bude biće. A sa Slovencima smo mi bili favoriti i onda smo ušli, mi moramo da dobijemo, mi smo jači, ali ne ide. I onda 1-0 za njih i onda samo malo da uđemo u meč i bilo je dovoljno da sljedeća tri seta završimo na kolaku. A onaj četvrti, to je treći, ste ih baš odgovarali. Da. Igrali smo dobro, napredovali smo kao ekipa. Da kažem, blaga prednost je bila to što je Boba Kovač, naš selektor, bio 2 godine selektor Slovenije, tako da ih jako dobro poznaje. Pre toga smo igrali 2 prijateljska meča sa njima u Sloveniji koje smo pobedili. Imali smo tu neku blagu psihološku prednost i na kraju uspjeli da osvojimo. Zaista, niko od nas nije očekivao, iskreno budem. I za nas a šta ste mislili koji ćete biti? Pa, igrali smo kvalifikacije za olimpijadu pre nekih 2 mjeseca i izgubili Italijana 3-0. Bilo nam je malo frka, moram biti iskreno. S obzirom da ranije generacije su stvarno osvajale medalje, otišli smo bukvalno. A dobro, i mi smo osvajali. Da, jesmo, ali jednostavno u Srbiji, ukoliko ne stigneš bakar do polufinala, se smatra jako velikim neuspjehom. U tom trenutku možda neki realan rezultat je bio 4. ili 5. u Evropi. Krenuli smo igramo jako dobro, došlo do promjene selektora, neka nova energija i uspjeli da dođemo do zaista do neočekivanog rezultata. Evo, nastavit ću samo nešto, meni bude čudno, kako izađu da prije Francuzi ili neka visoka ekipa, da imaju ono u sredini po 3 metra, ona dvojica što imaju, ja mislim da to ne može se prebaci, kad ti, brate, lagano. Ajde, isto on visok, pa skočiš, pa odvališ, ono, mislim, ja mislim, jer baš jako... Kad nisi ja nizak. Kad nisi ja nizak. Ne, nisi, ali mi deloš kad stoje od 3 metra, koliko si visok? Pa 2 metra. Ti si visok 2 metra. Koliko si ti visok? 2 metra, isto. Ali imam štikle. Pa zovite ste iste visije. Pa nije, on je možda više ja u patikama 2, on u patikama 2-2. Dobro, onda sam ja neko imao, ne kaže da si nizak, nego kad mi izađe ovi od 2-50. Pa da, delo je nizak. Zamislite Rusi, Rusi mi pa 2-15. On uvek, Rusi, svi sport imaju neko koji dojedu iz Sibira, ima skoro 3 metra. I stoji, ne možeš ga prebaciš, pa iskreno. Ti imaš neke one fore, nešto, parabole neke, kuvanja. Pa znaš, pošto sam nizak. Ne, nizak. Šalim se. Pa ne, moraš da se snalaziš u svakoj situaciji, tako da ja se snalazim kakva god lopta da mi dođe, ja probam da uradim nešto s njom. Ako su oni po 2-10, 2-15, onda ne možeš preko njih. Nego moraš pored, između, glavu da je gađaš u stomak, u rame, negde. Ti baš tačno znaš i ti, kad ono smečeš, gde ćeš da smečeš? Ja nemam predstavu. Ba, de, ja se zaletim u... Dakle, ti si ko ja na plaži kad igram, to je to. Tako nešto. Sve ima manji stomak. Njegova pozicija je malo više tehnički, da. Kako skočiš, pa to... Nemoj da lažeš. Svoje plaže, što nemoj da lažeš, ljudi bili... Dobro, da, bili smo na moru. Stvarno ne znaš gde opališ? Ne, znam od prilike, naravno. Jednostavno znaš da li neko može zatvori jedan ugao ili ne. Međutim, Uroš je mnogo više tehnički igrač. On je onaj koji kuva, koji gura loptu. A i levoruk si, jel tako? Da. U svakom sportu kad si levoruk, brate, to je problem. Za ovog preko. Dobro, ali on je malo skroman, on je najbolji korektor na svetu i ne zna gde udara. Ali su vam mnogo jake imena u odbojici, to mi je prema. Korektor, pa sad primač. Ponovo libero. Libero, dobro, to je i tehničar. A dizač? I dizač, pravi preka se mene. Dizač i primač. Upijač je onaj koji najviše popije, to je kod nas. Ne, pričat ćemo još, pridružit ćemo se i ostali momci iz ekipe.